Da li je on za vas izdajnik? Apsolutno. Apsolutno. Ali znate šta, to je pitanje malo, kako kažu, tricky. Ovaj, jer ima tu jedna vrlo bitna stvar. On radi jedno, a priča drugo. On priča neku patriotsku priču, a radi kao delivery unit sve što se od njega zatraži. Ali, kada mi kažemo da je izdajnik, to može da bude mač sa dve oštrice. Zašto? Zato što mi onda na neki način prihvatamo da to što je on uradio mimo bilo kakvog ovlašćenja je realno se desilo. Mi imamo drugačiji stav. Znači, da bi bilo šta, posebno, na primjer, ako pričamo o ocepljenju nasilnom od bombardovanja pa dalje naše teritorije koja se nalazi na Kosovo i Metohija, znači, Aleksandar Vučić je svih ovih godina u svojstvu još predsjednika države radio nešto što uopšte nisu njegovo ovlašćenje ustavna, bez bilo kakvog, čak vlada vodi spoljnu politiku, a ovde je vodio Vučić. Onda, sve što se usvoji i potpiše kao međunarodni akt mora da prođe ratifikaciju Narodne skupštine. To nikada nije urađeno. Za nas su sve to ništavi pravni akti. E, u tom smislu... Je izdajnik, u smislu kada bi rekli izdajnik, mi bismo onda možda priznali da je to gotova stvar. Za nas to nije gotova stvar. Aha. Za nas treba samo onda odati sa vlasti. Ali je na putu izdaje ustavno-pravnog poretka. Ajde tako da definišemo. Da, on je urušio ustavno-pravni poredak, tako da videli ste, čak i Ana Brnabić došla na mesto da bude predsednica Skupštine, a i dalje je član premijer u tehničkom sazivu. Ja sam sinoć baš gledala izveštaj Agencije za korupciju. Ona još uvijek nije odjavljena da je predsednica vlade u izveštaju, jer nema dan njenog prestanka. To su nemoguće stvari. Sve što je moglo da se urušuje, one su stvarno dotukli. Država praktično ne postoji danas.